I evo ga, stigli smo do borbe sa korovima. Sa kukuruzom krećem, nije nije neka teška borba da kažemo. Ima korova, ali nije tako strašno. Imam neke njive koje su skroz čiste i neke koje su kritične. Krećem s onim kritičnim. I zato što kritično mi je ono gdje sam stajnjak bacao prošle godine, tamo je najjače krenuo korov. Mada kukuruz je valjda najbolji tamo, ali korov sigurno je najjači, tako da od te njive krećemo. Evo ga na repertoaru. Equip protiv uskolisnih korova, Laudis protiv i manje više protiv uskolisnika, ali više protiv širokolisnih. I BASF foliar prihrana preko lista, to ću umešati ovo da se bolje primi. Ima raznih mišljenja, neko kaže ni slučajno, neko kaže to je baš prava kombinacija. I bit će nešto iz rubrike pomoću štapa i kanapa, ali to ću vam napolju pokazati, tako da punim ovo, vodu sam već napunio, sad sipam ovo i krećemo napolje. Evo ga, stigao sam napolje. Evo ovako izgleda otprilike, nije strašno, ali bit će strašno ako budem čekao. Faza kukuruza je taman, piše od 2 do 6 listova, evo, to je to otprilike, sredina, što bi rekli. A eno, rubrika umjesto pomoću štapa i kanapa. Evo ga. Šta sam teo s ovim, pa jasno vam je. Tu komšija ima suncokret, suncokret je jako osjetljiv na Laudis. I već sam imao prilike da spržim komšiji suncokret sa Laudisom. Međutim, čak i ako ga nisam zahvatio, jednostavno ta para koja leti iza prskalice ošteti suncokret. Ni ovo nije 100% sigurno, ali evo vidite, tu je suncokret, tu je moj prvi red. Otprilike ovako gađam, još ću malo spustiti da što manje pare ide na ovaj prvi red. Ono kad sam imao prilike da spržim komši kukuruz, spržio sam 3-4 reda, ali nisam ga skroz uništio, oporavio se poslije, ali ne bi da prolazim kroz te šokove. Tako da to je to. Evo, ništa, možemo da krenemo. U međuvremenu išao sam još jedan krug, znači 2 kruga sam odradio i 4 problema su se pojavila. Ne 1, ne 2, nego 4 problema, tako da ajmo redom. Prvi problem je da mi se ne troši ova mešavina hemije i vode onako kako sam ja izračunao. Ja računam oko 150 litara po jutru, to je šta je znam 220 litara. Više, 300 litara skoro po, ne, 250 litara po hektaru, 260, a dosta je to manje ispalo za nekih 20% manje. Drugi problem je, evo što vidite, ovaj karton baš ne pije vodu, to jest ja kupio vodu i odmah smekša i odmah otpadne, znači to ne funkcioniše, morat će nešto plastično da stavim. Treća stvar, opet osigurač me nešto zeza, sva struja mi nestala. Tako da sad ćemo ovo otvoriti da vidimo šta je s onim glavnim osiguračem. Zašto gubi kontakt, barem se nadam da je samo izgubio kontakt ili ne znam da li imam rezervni. A treća stvar, sad ne znam, ovdje se baš i ne vidi, ali počeo da duva vetar tamo napolju. Baš onako jače i baš prema komšiluku i prema suncokretu, tako da i da sve radi, ne bi trebao ovo da tamo da idem da prskam.
pošto ožežio bi mu jedno 5-6 redova sigurno suncokreta, a to bi mene koštalo žestoko. Evo ga da vidimo, to je ovaj crveni, glavni osigurač. Nije izgoreo, dobro je, izgleda da je samo zbog prljaštine nema kontakta. Tako da sad ćemo to očistiti, izvadit ću, ošmirglat ću i ovim sprejem za kočnice ću ovo izduvati. Možda i sa VD sprejem da očistimo ovo sve, jer ovo ostalo je sve katastrofa. Još jedna mana IMT traktora, ovo je potpuno nezaštićeno i brzo se tu gubi kontakt. A šta je tu je? Barem nije teško popraviti. Evo ga, izvadio sam. Evo vidite, ima korozije. Ima korozije. Drugi kraj. Evo vidite. Vidite, evo tu je goreo. Dobro što nije izgoreo. Ništa, ovo ošmirglam i vraćam nazad i očistim tamo kutiju. Evo ga, zadnja tura prskanja kukuruza, sad sam ujutro izašao, idealno je što se tiče vetra, znači nema nikakvog vetra i to mi je bitno, pošto opet pored suncokreta prolazim, komšijskog suncokreta, ostavio sam ja tu mjesto, nisam teo da sejem na granicu i malo sam usavršio, nisam plastiku stavio nego stiropor, to sam našao. Samo ovaj jedan prolaz izdrži i to je to. Tako da ništa, idemo, žurim. Pošto nemam baš opet standardno, nemam baš puno vremena, tako da i gasi. Evo, završio sam kukuruz, uglavnom sam uspio da delimično ili u potpunosti rešim te probleme. Povećala mi se potrošnja, možda malo sam i prebacio sad više nego što treba. Jedino što ne znam da će biti dobro što je bilo rosje, a to ćemo vidjeti. I sad prelazim na suncokret. A za suncokret tu je malo komplikovanija situacija, morat ću 2 puta da ulazim, jednom za širokolisne korove, jednom za uskolisne. Prvo idem sa širokolisnima, evo ga detektor. Onda ide malo lepka ili lepilo, malo bolje da se primi to i isto basfolirista doza, 4 litre po hektaru. Tako da to je kombinacija za suncokret. Idem da napunim prskalicu pa krećem. Evo ga, stigao sam na prvu parcelu sa suncokretom koji ću prskati. Ovdje nije tako napeta situacija, sa jedne strane pšenica, a detektor s kojim prskam sad suncokret je isto i za pšenicu se koristi. Ok, neću ja prskati, ali ne moram nešto posebno da pazim. A sa druge strane komšijski isto suncokret, isto Express hibrid koji se može prskati sa detektorom. Tako da tu neću imati neku tešku nervozu. Pa sad vidim, gledam kako izgleda ovaj suncokret. Nije loš. Mada nema tu ni korova, bog te sad gledam šta ja prskam ovdje. Šta nemam pojem.
Ništa, sad kad sam već tu, onda prskam, ali ja tu malte ne ništa ne vidim od korova. Vidim divlji suncokret, pošto je pre 2 godine isto bio suncokret. Evo ga, ali ja inače ništa sem toga ne vidim. Evo ga, dobar. Dobro je, ima smisla nešto raditi. Tako da, ništa, ajde projurit ću ovdje šta da radim. Mislim, glupo mi je da ne prskam uopšte. Bojim se da ću naderati. Ali ovdje sam malte ne džabe dolazi. Evo, uskolisni korov, a sad prskam protiv širokolisnog. Tako da, ali evo, dobro je, ima nešto. Ništa, ajde, idemo. Evo ga, sutradan ujutru uradio sam drugu njivu i ovo je već 3. njiva, ona koja je orana u aprilu. I ne izgleda ovo loše, ne izgleda savršeno ni loše. U stvari ne bi bilo loše da ne fali ovaj jedan red, nekih 100 metara fali. A ja nemam pojma zašto. Znači gledam, nema seme, nije ništa pojelo. A kako je ta baterija? Ovdje sam negdje na početku setve bio u prvoj polovini. Posle toga sve super išlo, evo. Ba dobro, nije baš sve super. Ali jedna baterija mi je tu pravila problem. A ne znam zašto. A sad to neću sigurno ni saznati. Ništa. Ono što sam teo da kažem, ovo idem sa uskolisnim. Znači neću sa širokolisnim, protiv širokolisnih korova da prskam, nego protiv uskolisnih, jel? Gledajte ovo. Ovo ne smijem više da čekam. A ako poprskam sad sa uskolisnim, treba ću da čekam. Nemam pojma koliko. A bolje da idem odmah sa uskolisnim. Pa da ne čekam ništa. Širokolisnih je 2 ima. Tako da to će špartač srediti. Uskolisna. A zašto je ovo ovako? Ja pojma nemam. Ništa, idemo dalje. Ok, znači idem ovu zadnju parcelu protiv uskolisnih korova, krećem s tim, možda neću ni raditi širokolisne korove i to je sad za uskolisne korove, evo ga, kombinacija Floyd, 1,5 litra, mislim da ide 1,3 litara ide po hektar, od 0,8 do 1,3 hektara ide po 0,8 do 1,3 litara po hektaru. I idem ovaj vuksal, pošto mi je nestalo bas folijara, sad idem sada ovaj vuksal. To koliko ide, ja mislim između 2 do 5 litara. 2 do 5 litara ide suncokreta, ide po hektaru u suncokret. Tako da to je ta kombinacija. Idem, ajde, vetar izgleda da sad je dobro, ne duva. Ništa, sipam i gas. Evo ga, izašao sam, ali ne taj dan, nego sljedeći, pošto je bila oluja juče. Ovo malo pre kad sam snimao, posle podne je bila oluja, tako da evo tu sam sutradan. Vreme je sad idealno, nema apsolutno nikakvih pomeranja što se tiče vetra, znači apsolutno ne duva. Ništa, idem uskolisni protiv uskolisnih korova da pređem. Nervira me ovo tu, ove rupe. A ne znam šta je, ima na par mjesta, ali šta je tu je, sad tu nema pomoći. Prošlo je mjesec dana od setve, ja sad to sigurno ne mogu ništa dopunjavati. A i glupo mi je da dopunjavam 2-3%, mislim, nek ide. Tako ništa, neću sad snimati iz rada, aj samo da uradimo ovo pa završavamo. Evo, završio sam i ovu parcelu i gotovo je prskanje. Sad za narednih 5 dana ništa, 4-5 dana preporučuju da bude razmak između širokolisnih i uskolisnih.
Mislim da ovu parcelu neću više opšte, nego ovo ostalo ću, što sam prskao protiv širokolisnih, njih još prskati protiv uskolisnih. Kukuruz je gotov definitivno, tamo ima špartanje za 10-ak dana, tako da to je to. Nemam pojma zašto su ove rupe ovdje, tu ima rupa od nekih 50 metara, tamo ona ima rupu od skoro 200 metara, jedna baterija je pravila problem, ali ne znam kako, pošto posle ovog sam sejao još nepuni 2 hektara i tamo nije bilo, u stvari više od 2 hektara sam sejao posle ovog i nije bilo nikakvih problema. Jedino mogu da kažem, ili je zbog pripreme nešto preskakalo, nemam pojma, ili su zečevi pojeli, ili je voda odnela kad je bila ona ogromna kiša, pojma nemam, ali neće da nikne, to je definitivno. Ali možda i neće da nikne zbog pokorica, ovo nije telo da nikne i posle roknula ona jaka kiša, tako da posle toga nije mogla. Ništa, to je to. Evo, 10-ak hektara, 5 hektara kukuruz, 5 hektara suncokret, uradio sam. Ima tu stvari koje treba ispratiti. Ne dopada mi se što sam morao rano ujutro da prskam kad je rosa, ali jednostavno nisam imao kad. Drugde bežao sam od kiše i hoću što pre da uradim, da mogu što pre špartanje da radim. Tako da šta se mora se, ali ispratit ćemo kakva je situacija, da li sam oštetio nešto sa tim prskanjem kad je rosa ili da li je izgubio efekat, da li je hemija izgubila efekat, to ćemo sve da vidimo u nekom narednom periodu, a naravno to ću i snimati, tako da vidimo se, idemo dalje s ostalim temama, a i vratit ćemo se i na ovu temu, tako da pozdrav!